Mi uvek projektujemo po iznosu novca kojim raspolažemo. Mi ne dobijemo novac iz budžeta grada, nego se financiramo tako što imovina koja je dodeljena fondu, to jest Melanija Bugarinović pri osnivanju je ostavila svoju kompletnu imovinu, pokretnu i nepokretnu, i fond se finansira rentiranjem vile na Dedinju, i to je jedini izvor prihoda, i onda na osnovu toga, kako se, iskreno kažem, i uplaćuju te kirije, tako onda projektujemo otprilike koliko možemo, ali uvek je tu do 12 stipendija, a iznos u hodu projektu. Mi gledamo da zadržimo isti, ako može da se poveća.